Milena Kačavenda proživljava pakao. Umjesto da obuče venčanicu, ona je u dubokoj crnini. Kuma Ane Ćurčić trebalo je za Đurđevdan da se udali, zbog dana žalosti svadba morala da se pomeri. A samo 5 dana kasnije njen verenik je nastradao. Milena Kačavenda još ne može da dođe sebi od šoka. Njen verenik je nastradao u saobraćajnoj nesreći, a ona je sve vrijeme svoju tugu držala u sebi. Kako bi bila pribrana, izborila se da njena kuma Ana Ćurčić izgura do kraja rijalitija Zadruga 6. Šta da kažem, sa oduševljenjem sam čekala Đurđevdan, kupila sam venčanicu, ma sve je bilo sređeno. I onda je sve u jednom trenu otkazano. Zbog dana žalosti sva veselja su bila otkazana, pa i moja svadba. Čekali smo novi termin jer je sve bilo prebukirano i zauzeto. Samo 5 dana kasnije, 11. maja, moj verenik je nastradao u saobraćajnoj nesreći u Beču. Katastrofa šta mi se desilo. Eto, to je moja sudbina, kaže Kačavenda i objašnjava zašto je sve vrijeme ćutala. U prvi mah sam bila u stanju šoka. Onda se sve ovo dešavalo oko Ane u realitiju i svi su bili nekako preusmereni na nju i moju svadbu me niko nije ni pitao. Svi su zaboravili da sam trebala da se udam. Eto, tako je to ostalo u senci. Kakva godina iza mene. Od Aninog ulaska u Zadrugu 6 je ludilo, pa sve usput šta mi se desilo i šta se dešava. Znam koliko Ana bila srećna kad je čula da se udajem. Sada je mogla i ona kuma da mi bude, ali eto, kad se bude čula šta se desilo, bit će jako tužna, rekla je Milena.